mi pre svega gledamo potrebe potrošača. Definitivno smo imali dosta upita kada će se Lidl otvoriti u Pirotu i nama je to bio nekako znak da je da ovde postoji veliko interesovanje. Naravno, pogledali smo i prostor gde je moguće otvoriti. U skladu sa dogovorima sa opštinom takođe uspeli da nađemo adekvatnu lokaciju u smislu i određenih pripremnih radova i danas smo eto tu i otvaramo Lidl u Pirotu. Nudimo najbolji odnos cene i kvalitete i takođe ono po čemu smo definitivno različiti su Lidl brendovi. Takođe u pogledu standarda i provera za proizvode koje nudimo u našim prodavnicama je ono što je jednako i za druge zemlje u kojima Lidl posluje. Znači to su nemački standardi provere kvaliteta za koje mislimo da potrošačima ulivaju dovoljno poverenja da ih onda redovno kupuju i da se vraćaju u naše prodavnice. Imamo naravno i domaće proizvođače. Trenutno u svim Lidl prodavnicama su proizvodi od 62 domaća proizvođača. Ono što nam je posebno važno to je da sa njima gradimo jedan fair i korektan i partnerski odnos, tako da mnogi od njih su i razvili svoje poslovanje sa nama, zajedno sa nama rasli i ono na što smo posebno ponosni to je da imamo 4 dobavljača koji su kroz Lidl mrežu uspeli da plasiraju svoje proizvode i u zemljama u regionu, konkretno u Bugarskoj, Sloveniji i Hrvatskoj. U Pirotu imamo oko 30 kolega kojima nudimo jednake uslove rada kao i u drugim našim prodavnicama. To praktično znači da se svaki minut rada plaća, takođe da imaju petodnevnu radnu nedelju i ono što je novina nekoliko meseci već u Lidlu, to je da svi zaposleni imaju privatno zdravstveno osiguranje pod jednakim uslovima. Sutra je naš rođendan, počeli smo sa 16 prodavnica u 12 gradova, sada, odnosno sutra ćemo imati 33 prodavnice sa ovim novim otvaranjima danas u Kragujevcu, Loznici i Pirotu i bit ćemo zapravo prisutni u 24 grada. Definitivno je da su potrošači dobro odgovorili na naš dolazak, da su zadovoljni onim što imamo da im ponudimo, a na nama je da svaki dan budemo bolji i da vidimo kako možemo još bolje da odgovorimo na njihove potrebe.